to je našoj državi, u našoj Srbiji. Sve što se dogodilo posle 5. oktobra je zapravo okupacija Srbije. Ovo što su 5. oktobarci uradili sa našom vojskom, to je zločin protiv naroda. Pazite, ukinut služenje vojnog roka, sve je to bilo dok sam bio portparol vojske Jugoslavije, tada su bile amnestije, paži, zakon o amnestiji. Oni su amnestirali sve koji su pobegli. Sve vreme su radili protiv vojske. Postavljali su za ministra odbrane ljudi koji nisu imali pojma odbrane. Mislim na Stankovića, Šutanovca, Vučića, ovoga, Ponoša i slično. Mislim, to su sve neškolani ljudi. Treba prvo da se izvine narodu što su uradili. Znači, bezobrazni su. I 5. oktobarci i ovi koji su ih nasledili. Kogod misli o služenju vojnog roka, prvo on, šta ne znaju? Prvo je bezobrazluk. Zašto su rasformirali? Sam recimo, evo sad ponuda opet izbori. Ja mislim se ovako, ako su to ti ljudi koji treba da nas vode, bolje da nemamo nikoga. Znači, svi te koji su se eksponirali s jedne i druge strane, ako su to ti, pa oni nemaju veze sa životom, a kamoli sa državom, sa vojskom, sa velikim sistemima. Oni ne mogu nas da vode. Dakle, mi sad imamo izbore i biramo između jednih i drugih saradnika zemalja Kvinte. Ono što je sigurno u toj celoj priči je da ćemo nestati ako tako nastavimo. Ako je išta vredno u našoj politici je upravo to da izbegnemo kako god znamo rat, jedino što nam fali to da se osvestimo, da naučimo narod da misli i da se izorganizujemo, znači nemamo znanje, nemamo organizaciju i nemamo mudrost. Dobar dan svima, dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Hvala vam što nas pratite, što lajkujete i delite naše emisije. A u današnjoj emisiji naš gost je profesor dr. Svetozar Radišić. Dobar dan, profesore, dobrodošli i hvala što govorite za Glas javnosti. Hvala i vama i bolje vas našao. Imajući u vidu ono što se dešava i u Srbiji i u svetu, na brojne krize, ne samo one ratne, kako jedan profesor, oficir, pukovnik u penziji, nekada portparol vojske Jugoslavije, doktor nauka, ekspert u brojnim vojnim oblastima, ali odličan poznavalac i nekih drugih oblasti, autor brojnih knjiga, koji je pročitao nebrojeno mnogo knjiga. Kako vi doživljavate, gledate, kako razmišljate, promišljate i domišljate o onome što se dešava oko nas, a o čemu možemo i čitati, i slušati i gledati na raznim medijima, ali i neposredno doživeti? Po pitanju je najlepše ono oko nas. Mislim, kad mi mislimo da je to oko nas, to je lepo. Ja mislim da je to sastavni deo našeg života i sve što se događa oko nas je sastavni deo života. Ko poznaje, na primjer, ćelije, on zna da njeno ponašanje zavisi od okoline. I mislim da okolina utiče na svakog čoveka. I na nas utiče, kad kažemo na nas, pretpostavljam na nas u Srbiji, utiče isto ta okolina. Uopšte nam nije nevažno šta se događa. Ja sam sad prošao malo pre dok sam došao do studija pored one zgrade koje su nam bombardovali 1999. I mislim kako je moguće da naši okupatori ne žele bar da sakriju to što su uradili 99. godine. Zašto ne izgrade tu zgradu? Makar da naprave fasadu, da ne mislimo sve vremena rata, ako sad trenutno nismo u ratu. E sad mi ne znamo da li je to trenutno ili će da traje, jer sve vreme, ovo sve što se događa sad u svetu trenutno, svuda se prepoznaju prsti zemalja Kvinte. Dakle, sad, ako razmišljate o ratu u Ukrajini, vi vidite da se tu, da su u sukobu Ukrajinci i Rusi, zapravo su pokatoličeni Rusi i protiv Rusa, i da je Vatikan odradio svoju ulogu u tom ratu i niko to ne spominje. Meni je nekad
žao što moje kolege kad se pojave na televiziji uopšte ne spominju Vatikan i ono što je Vatikan uradio u vezi sa Ukrajinom i Ukrajinskom crkvom i koliko je to uticalo na ovaj rat u kome se nalazi. Onda drugo, mi ne razumemo zašto ratuju Rusija i Ukrajina, zato što nemamo realan pristup tom problemu, a realan pristup je da su Rusi zamalo opkoljeni i da samo zato što se širi Zapad, Evropska unija i NATO, oni moraju to da odrade što rade, odnosno da se zaštite. E sad kako se to radi, to bolje znaju Amerikanci koji imaju koncepcije, recimo dva rata ili isturene odbrane i tako. Dakle, oni se sve vreme brane, Amerikanci se sve vreme brane. To normalno čovjeku ne pada na pamet da tako uopšte misli, jer nije učen u toj oblasti ratovanja. Što se tiče ovog sukoba u Izraelu, isto je on zanimljiv. Opet se jedan narod rata sa drugim narodom i to opet ne razumemo. Šta ne razumemo? Pa zašto ne znamo da su to dva bratska naroda, Palestinci i Izraelci, i da oni imaju taj večni sukob, ali ovde je očigledno, kad slušamo vesti, da Izrael radi neku vrstu odmazde, tako oni kažu, u vezi sa Hamasom, a zapravo Hamas je organizacija, znači ovde ne ratuju Palestinci i Izraelci, nego navodno ratuje Hamas sa Izraelom, a cela priča nije istinita. Istina je da su umešali u taj rat prste zemlje Kvinte i da su se oni već eksponirali tako što je čak bio tamo i američki predsednik i francuski, znači jednostavno oni glavni, što bi rekli, iz zemalja Kvinte su tu prisutni i oni ne dozvoljavaju da se prekine taj sukob, kao što ne dozvoljavaju da se prekine sukob u Ukrajini. Dakle, sa žarišta, sve ono što se događa, pa i ovo što se nama događa, je vezano za zemlje Kvinte. Zemlje Kvinte su razbili i SFRJ i CRJ i SCG, kako god nazvali one naše sve manje prostore, one su to sve uradile i one su naš okupator. E sad, ako ja to tako kažem, onda se ljudi čude što mogu tako nešto da kažem, a ja se čudim onima koji to ne govore. Dakle, meni nije jasno da li je moguće da mi ne znamo da smo okupirana zemlja i da smo neslobodna zemlja i da sarađujemo najviše sa našim neprijateljima i da to rade obe varijante naše. Znači, kada treba da biramo, mi treba da izaberemo, neću da kažem grubo, između dva zla, ali mogu sam to da govorim u nekim prethodnim periodima. Vi zapravo nemate ponudu, jer jedni i drugi koji su se pojavili na izborima, oni sarađuju sa zemljama Kvinte, je samo pitanje na koji način. Dakle, nije potpuno isto, ali je činjenica da su od 5. oktobaraca ova gospoda ili ove gospodice ili gospodje zapravo preuzeli štapetnu palicu i nastavili da rade ono što su radili 5. oktobarci. Dakle, mi sad imamo izbore i biramo između jednih i drugih saradnika zemalja Kvinte. Ono što je sigurno u toj celoj priči je da ćemo nestati ako tako nastavimo. A sad bi neko pitao, i normalno da me to pita, pa što onda da radimo ako imamo samo takvu ponudu? Znači, šta da radi ovaj narod ako je osvešćen do te mere da ovo isto misli što i ja mislim? Šta sad raditi? E, to je naš osnovni problem. Uopšte o tome ne mislimo. Ne možemo da mislimo o tome zato što nam nije dozvoljeno. Naša vojska, ja moram da vojsku poštujem jer sam jeo taj vojni hleb toliko, celu svoju karijeru. Ja moram da poštujem ako i malo obraza imam vojsku, a ne bi otišao vojsku da je ne poštujem. Dakle, volim vojsku. E sad, ja kao pripadnik tih vojske, meni je smešno kad pomislim koliko vojski sam bio. Znači, onda kad kaže Jugoslovenska narodna armija,
narodna armija, pa onda jugoslovenska armija bilo, pa onda vojska SRJ i vojska SCG, nisam bio samo u ovoj vojci, ali ne, to ne znači da ja sad nju nešto kritikujem. Ono što je sigurno u toj priči da oni potpuno liče na NATO vojnike, dakle oni čak imaju obilježje NATO, uniforme su im NATO. I vidite kako ono se činovi, mi to nikad nismo radili tako. Imali smo epolete sasvim drugačije, što znači oni bukvalno podsjećaju na NATO vojsko. Ono što još više liči na NATO vojsko, što oni rade po principima NATO vojske. Dakle, oni su preuzeli malte ne i dokumentaciju, način organizovane vojske. Sve rade ono što je podobno NATO. I nikome više osim NATO. Znači, sad... Zašto? Pa zato što smo okupirani. Ništa tu nema, ništa tu nije čudno. Dakle, onog momenta, evo sad recimo, čuveno taj 5. oktobar, stalno ga spominjem, ja sam tada bio portparol Vojske Jugoslavije, što znači doživio sam vreme pre oktobra i živim vreme posle 5. oktobra. Mi smo tada zvanično okupirani. Dakle, od 5. oktobra sve što se dogodilo u našoj državi, često vole da govore političari o državi, o toj našoj državi, o našoj Srbiji, sve što se dogodilo posle 5. oktobra je zapravo okupacija Srbije. Dakle, mi ne možemo da mislimo o svojoj slobodi zato što to nije dozvoljeno. Zato što ljudima poput mene, ajde takvih koji su spremni da govore o slobodi. Znači, ja sam napisao knjigu Srbija osuđena na pobedu najviše zbog novih generacija, da oni shvate da sloboda treba da postoji. Da mi možemo, ako čak i sa neprijateljom da se dogovorimo oko toga. Jel možete, naprimjer, moj je pristup ovako. Nemojte da nas dirate. Samo nas pustite ovako, vas molim, pustite nas na miru. Ništa drugo nemojte da. Od Srbije ništa drugo. A vidjet ćete šta ćemo. Ali nikako da nas puste na miru. Ne da će nas niko pustiti na miru. Zato što ovdje je reč o interesima i tim lepim interesima koji svi spominju. I reč je o uticajima. Dakle, ovdje svi imaju uticaj. Velike sile su stalno ovdje zbog uticaja. I vi recimo ne možete da kažete da nam samo Zapad nešto radi ovdje. Svi imaju razloga da budu ovdje prisutni. A oni su prisutni uglavnom ne zbog nas, nego zbog nekog drugog. Zato što smo Rusi, tako zanimljivi. Pa Rusi se brane praktično svojim uticajem na ovom prostoru od Zapada. Jer ako Zapad uzme ovaj prostor potpuno pod svoje, znači u okviru okupacije, naravno da urede to da potisnu ruski i kineski uticaj, onda ćemo mi biti zemlja Zapada i vjerojatno i NATO-a i radit ćemo sve vreme protiv Istoka i protiv Rusije i protiv Kine. Ali pošto nisu od juče, jedni i drugi vode račun o tome da ispolje svoje uticaje na ove prostore. I oni imaju recimo ovdje mnogo organizacije. Dakle, mi zvanično nemamo nikoga ko zastupa Rusije i Kineze na ovom prostoru, ali nezvanično ima jako mnogo ljudi. Sad da ne pričam o kozacima i sličnim organizacijama koji su uniformisane, nego govorimo o drugim organizacijama što su ono razna vrsta prijateljstva, rusko-srpske, srpsko-ruske i tako dalje, tu su ljudi prisutni i ono što je prisutno i što je važno za te odnose je da mi nekoga više volimo i nekoga manje volimo i da zbog toga što smo u dovoljnoj meri osvešćeni imamo one procente koliko nas je protiv ulaska u NATO, koliko nas je protiv ulaska u Evropsku uniju, a onda imate vlast koja je naravno, budući da je okupirana i sarađuje sa okupatorom, ona ovdje dovede najviše recimo nemačkih firme. Mi nikad u životu nismo imali toliku saradnju sa Nemačkom koja nas je sve vrijeme napadala kad god je stigla. Dakle, nije uopšte važno koja će vrsta sukoba, oni su stalno prisutni tom nadziru i u dobroj meri utiču i uticali su na razbijanje svih ovih i SFRJ i SRJ, STG, sve to. Tu su stalno Nemci imali svoju ulogu i naravno umeđu vremenu su uspjeli ono što im nije dozvoljeno posle drugog svjetskog rata i da se naoružavaju i da budu
sve više svjetskih sukoba prisutne i sad oni naoružavaju Ukrajinu i tako dalje, ali nikad lepo nešto nisu uradili Srbima, da bi Srbi došli u tu situaciju u kojoj se trenutno nalaze, da najviše nemačkih firmi, da se naša vlast hvali kako je najviše nemačkih firmi ovdje prisutno kod nas, a oni nas vole, ko, što u našem narodu se kaže, voli mi kupun kamion Švaba, našli tako. Tako da, to je istina. Dakle, suština u tome da mi, ako bismo želeli da izađemo iz situacije u kojoj se nalazimo, treba da počnemo da mislimo. Dakle, što? Znači, da ti neko dozvoli, makar u Srpskoj akademiji nauka, koja je sve samo nije srpska, u bilo kojoj instituciji, u bilo kom institutu, mi bismo trebali da imamo institute koje će biti objektivne. Znači, za naša, ne znam da li to da nazvam sreća ili nesreća, je u tome što mi moramo biti u istini. Dakle, ovdje nije reč o tome da li mi želimo. Dakle, mi moramo biti u istini. Jer istina je najjače oružje. I zapravo ti kad dođeš dotle da si u statusu male zemlje, kao što sam opisao kad Smilja Avramov kaže, ne može da veruje da smo u ratu, ali da nismo imali strategiju odbrane. Znači, ona kao žena, kao naučnik, ne može da shvati da mi nemamo strategiju odbrane, a ratujemo. U sred rata nismo imali strategiju odbrane. I onda je to pročitalo u toj mojoj knjizi kada je kao recenzent. To znači, mi u stvari imamo jako veliki problem upravo u tome da nijedan institut, ako mi pričamo ovako, ja kažem, u svojim, opet i pišem u svojim knjigama, da je recimo Milenko Nikolić napisao da Karlo Veliki nije postojao. I sad mi imamo ono Karlovac, pa one kaže Hrvatski Karlovac, sad mislim sve to pričamo i sve to u vezi sa gospodinom Karlom koji nije postojao. A on to kaže Karlo Veliki nije postojao. A mi, zar nije potrebno da imamo recimo institut koji će reći, pa Milenko Nikolić nije u pravu, on je postojao. Ne. Milenko Nikolić je napisao, Karlo Veliki nije postojao na osnovu knjige koju su napisali francuski i nemački istoričari. Više stotina njih su napisali knjigu u kojoj se zvala Karlo Veliki možda nije postojao. On je samo izbacio možda. I sve je lepo objasnio. I vi kad biste recimo napravili sad, kad bi neko hteo to da uradi, kad bi naš predsjednik, koji je toliko moćan i može mnogo toga da uradi, da napravi jedan objektivan institut, makar da mi znamo svoju istinu, makar da napravimo istinitu istoriju, da nam deca uče istinu, da uče ko su, šta su, koliko je Srbija bilo, jer to je izmišljeno koliko je bilo Srbije. Dakle, koliko, kako je moguće da se govori srpske reči, da se govore u Indiji? Otkud tolika saglasnost između sanskrita ili sanskrta i srpskog jezika? Kako to objasniti? Ja sam recimo, nešto mi povremeno dođu te neke pesme što bi lako pevušim u sebi i sad juče sam bio ono o Volgi, Volga, Volga matrika, široka je i globoka. Pa kako tolika saglasje, recimo ja znam šta je široka i široka i šta je globoka i duboka. Ja, moguće da mi to sve ne znamo i da nećemo znamo ili da nam neko ne dozvoljava da saznamo ko smo. Jer vi ne možete da se postavite prema stvarnosti ako ne znate ko ste. Ne možete. Znači, to opet sam rekao, to ni ćelija ne može. Znači, ne može niko ako ne zna zašto se bori, šta je cilj, šta je svrha, šta je smisao. Sve te stvari moramo da znamo. A drugo, to mora da znamo da nas neko nauči. Suština, znači šta mi ne znamo? Dakle, ne znamo ništa. Mislim, po znacima navoda ništa. Znači, što sam učio logiku, pa znam da ne treba da se kaže ništa, baš nije ništa, jel'i? Ali toliko malo znati. Da ja recimo odem u vrtić i sad posmatram vaspitačice i one meni, mislim, ono ko i ti van zemaljac, ne zna se ko koga istražuje ili odeš na vreme, ja kao pacijent, pa onda ja istražujem lekara, oni mene istražuju. Ali, Šta je tu važno? Ako bismo imali jednu generaciju vaspitanih vaspitačica, pa one da vaspitaju sljedeću, onda bi majke bile vaspitane.
Ali kako majke nisu vaspitane, one ne znaju da dete vaspitaju još u sebi, znači oni prvih 9 mjeseci, pa onda dok doje decu, pa sve te stvari. Koliko vremena se ispusti samo zato što ne znamo kako vaspitati decu. Mi smo nevaspitani. Naravno, nije naša sreća što su i drugi nevaspitani, znači mi nije to naš, ali velika je stvar da pripadate tom rodu ili tom narodu koji već misli o tome. Mi smo došli do toga, gdje smo sve bili, to je ona priča, sad bi neko rekao, ovaj zastupa neku tamo autohtonu istorijsku školu, ali sa dokazima da je srpski rod bio u Skandinaviji, na britanskim ostrvima i u celoj Evropi, kako smo došli ovamo na Balkanu, dakle smo se sve povlačili, sve to, i dođemo skoro do beogradskog pašaluka, za malo, znači može i to da se desi. I sad ja recimo razmišljam da li je moguće da nam je trebalo toliko vremena da počnemo da mislimo i da neko od nas, jako malo ljudi, se osvesti do te mere da počne da misli, pa nije ovo u redu što mi radimo, nije u redu da sarađujemo sa onima koji hoće da nas unište. Niko od njih ni jedan potez nije napravio, čak ni to da te fasade poprave kad su nas raketirali. Mi ne znamo zašto smo napadnuti. Oni ne znaju zašto su nas napali. Pa zar to nije strašno za celu planetu? Da li moguće jedan takav narod koji, ja sam pisao to u reviji da izda, narod koji bi trebalo zaštititi. Dakle, mi smo toliko čudni, unikatni. Mi nikoga ne prisvajamo. Mislim, prisvajamo. Ne odbijamo nikoga. Prisvajamo mi sve, kaže, ovo su po katoličnoj Srbiji, ovo su ovih slavinu, zoni sve, kažemo, to su sve naši, ali mi to ćete retko da nađete. Drugi ljudi gledaju naše odrode, recimo, neće ni da sarađuju sa nama. Naši izrodi ni slučajno. Dakle, u principu, pripadamo narodu koji nestaje. Sad da ne pričam o beloj kugi, ništa se ne događa, iako ovi naše ministarke sve nešto pričaju o deci i tako, stvarno sve smešno, ništa se ne događa da nas ne bude sve manje. Inače sve manje, ali sad je samo problem što nismo vaspitani. Onda je nevažno da li nestaješ. Potom je važno to, znači kada ovdje pričamo, daj Bože da se Srbi umnože. Ja samo različim o slaganju, mislim, to je posebna priča. Od samo umnožavanje, pa ne možeš da se umnožavaš ako ne vrediš. Moraš prvo da vrediš. Znači, suština u tome da ako možeš nešto od tog deteta da napraviš, da to bude čovek, onda vredi se razmnožavaš. Ili da se umnožavaš. Ali to je gotovo isto. Ali ako ti nećeš napraviti ništa od tog, nećeš napraviti čoveka, bolje da ga nema. Šta će nam? Znači, postaći još jedan od izroda. Jako, jako opasno. Dakle, moje odgovorno pitanje je šta da radimo je da se osvestimo. I osvešenje je spas za planetu. To nije samo pitanje srpskog roda. Eto, neka bude da sam tu završio odgovorno pitanje. Da, o tome ste dosta i pisali, ali sada iz ovoga što ste rekli, otvorili ste mnogo nekih podpitanja koje sam u međuvremenu imala. Ajde, možda jeste detalj, ali zanimljiv. Pomenuli ste dva puta to da je zgrada generalštaba neobnovljena, da stoji tako i da je treba ili obnoviti ili nešto drugo sagraditi tu. A da li je dobro sakriti te tragove prošlosti, te tragove NATO agresije? Da li ih možda treba ostaviti tako da stoje kao opomena, kao podsjećanje za buduće generacije ili ne? Evo, ja ću još jednom da dokažem da ja mislim o tim stvarima. Dakle, mi smo imali agresiju u 1999. za koju su nam zabranili da zovemo agresija, znači zvanično ne govorimo o agresiji, nećete čuti ni od jednog političara koji je njihovo uslovno rečeno, znači koji je prozapadno orijentisan, neće reći agresija, oni to zovu vojna intervencija. Ja sam mislio da je idealno mesto ono, budući da su raketirali ono zgradu na Ušću, da tamo bude muzej posvećen agresiji i da tamo sve što mi imamo, a imamo mnogo, mnogo toga, da
se izloži u toj zgradi. Cela zgrada da bude posvećena agresiji na SRJ, što znači svi videosnimci, svi materijali, sve knjige, znači ovako. Jedino što bi pripadnicima tih zemalja koji su nas napali naplaćivao ulaznice, a narodu ne bih. Dakle, to bi bio ono, i mislim da treba da postoji spomenik toj agresiji. Ovo nikako ne treba. I žrtvama agresije. Ovo nikako ne sme da bude tu gde jeste, zato što utiče tako na naše misli, neku vrstu depresivnosti izaziva. Dakle, oni mogu i dalje da rade šta oni hoće, oni su nas okupirali i samo nam pokazuju, vidite šta će vam biti ako nastavite tako da radite. Dakle, ako budete samostalni, ako budete slobodni ili težite slobodi i tako dalje, to je njihov najbolji način da nas sve vreme drže ko su oni, koliko su moćni, šta sve mogu da urade. Ja mislim da je to njihov razlog. Drugi razlog, šta su oni uradili? Oni su američku ambasadu stavili na mesto gdje je bio maršalat, znači tamo kod dvorova. Oni su nas ponizili na taj način što je okupator stavio glavnu svoju zgradu na Dedinje. E sad, to kad, ja to mislim tako i govorim javno, onog momenta kada američka ambasada napusti taj prostor, tog momenta ćemo biti slobodni. Oni su simbol ove naše neslobode. Oni su nas okupirali i stavili na to mesto da bi nas sve vreme podsjećali. To što oni imaju gospodina Hilla i Bajdena u politici i dalje, to isto govori o tome što ja kažem. Oni nama stave ljude koji su najviše radili protiv nas. I sad imamo nesreću da američki predsjednik je moćan. Hill je došao tu, a njih dvojica su sa Richardom Holbrookom bili na onoj čuvenoj fotografiji kad su sedeli sa šćepetarima i njihovim predstavnicima vojske. Dakle, oni nama sve vreme demonstriraju tu silu. I mi imamo veliki problem. Znam ja da ovo što ja pričam ne treba ni da govore diplomate, ni da govore naši predstavnici u politici. Naravno da to ne treba ni da govore, jer bi to bilo prosto oko, mislim, kako bi razgovarali uopšte sa nekim od njih. Ali mora neko da govori o tome. Dakle, moramo biti u istini i ta istina je zaista presudna u svemu. Mislim, pazite, mi živimo na planeti. Ja sam to u više tih svojih knjiga napisao, to je planeta laži, dakle nije planeta istine, ovo je planeta mržnje, nije planeta ljubavi, a mi pričamo o istini i ljubavi, veruju u Boga da je ona u principa istina i ljubav, dakle planeta neslobode, niko nije slobodan na ovoj planeti, niko, ni biljke, ni životinje, ni što kaže, ni pečurke, ni ljudi, niko. A to je jedan sloboda koja, kada razmišljate o slobodi i suštini slobode, trebalo bi da znate da smo čak i mi zarobljeni. Dakle, naša duša je u telu. Telo je neka vrsta kaveza, neka vrsta jeste hrama. Mislim, ona je u dobroj meri dobro napravljena kao hram. Ali to je neslobodna. Duša je neslobodna. I zato je moglo naš pesnik Vladika Nikolaj Velimirović da napiše pesmu o rastanak duše i tela, fenomenalno, znači ono, kako to plače telo za dušom, dakle, kada duša napušta telo. Velike su to stvari, mi moramo, dakle, mi moramo da budemo u istini. Ja sam srećan što pripadam tom rodu. Dakle, velika je stvar, nije važno šta ćete primorati na to, nego da si u toj situaciji da moraš da govoriš istinu. E pa to je divno, ne postoji ništa vrednije od toga. E sad, ako bismo po tom pretnjom, što bi rekli, živjeli ostatak života, onda bi se osvestili. Dakle, suština svih na ovoj planeti je osvešćenje. Mi možemo da se odreknemo svih ratova ako bi se osvestili. Dakle, osvešćen čovek ne radi to što rade ovi sad po celoj svetu. Mislim, ja njih različito zovem. Mislim, to su ove, rekao sam, zemlje kvinte, ali zemlje kvinte su isto instrument. Oni nisu glavni, mislim. Mislim, oni su, kažem,
Neću da vređam nikoga, ali jadni su u odnosu na one koji odlučuju. Ja mislim da sam to spominjao u ovim emisijama kada sam govorio o jezuitsko-vavilonsko-hananskoj eliti. Dakle, to su neki dalje. Ja dalje idem sad u novoj knjizi, spominjem i nesrećne Elohime. Znači kako je to? Kad vi recimo imate Bibliju, pa u Bibliji piše Elohimi. Kako su oni našli? Došli su s neba i otišli na nebo. E, oni su s neba ovdje došli i napravili taj ljudski rod, a on ovo radi. I dok su Elohimi bili ovdje i nagonili su narode na narode. I to piše u Bibliji. To je istorijska knjiga. Dakle, ona govori o tome šta se događalo kada su ti bili tu Elohimi. Da ne pričamo Anunakijama, znači to samo komplikujem život, ali je činjenica da kad malo zagrebete, kad hoćete to da radite, a ja opet govorim institutima koje to treba da urade instituti, dakle ako ja kažem da Elohimi, na primjer, moguće da su prisutni i sada, a postoje i knjige o tome i postoje Raelovci, ceo pokret koji je navodno trebao da primi Elohime, sada šta ako su oni u dobroj meri prisutni to i odlučuju o našoj sudbini? I šta i kako ih prepoznati? Ko su ti ljudi? Ne, pazite, prvo, a po toj priči onda smo mi klonovi, dakle, oni su nas klonirali, da bi klonirali ljude morali da postoje ljudi. Ako biste astronome slušali i čitali njihove knjige, onda bi dobili nevjerojatne podatke. Koliko je naseljenih planeta u svemiru, po njihovim procenama? Koliko je udaljena najbliža civilizacija? Naprimjer, 3000 godina svetlosnih i tako dalje. Dakle, vi u stvari u svim pričama, šta god saznate, vidite da je moguće da je još neko prisutan. A ko može da bude prisutan? Pa verovatno neko ko nije, što bi rekli Slovenci, ko nije zločest. Dakle, nije dobar, nije zao, što bi rekli. Ako bi mogli takvi da budu prisutni, onda je isto pitanje, da li je ovo najbolji način da se očisti planeta? Ovo što mi sad radimo. Ne, ako nastavimo ovako, ne znam koliko godina još može da potrebe da se poubijamo. A otkad je Malthus ono svoju prognozu napravio, sad imate taj niz, Malthus, Orwell, Gates i te ljude koji sve vreme rade na smanjenju broja stanovnika ili zlatnu milijardu, oni su to. Oni, Malthus nije, ali Orwell nije, ali jeste Gates koji priča svaki dan nama šta će da nam radi. I praktično u tom nizu zločinaca se čovjek zapita zaista šta će biti sa nama. Da li ćemo mi sad doterati dotle da nateramo Ruse posle druge faze, još uvek je prva faza rata, posle druge faze ako Zapad neće dosvesti ni posle te druge faze, onda je nuklearni rat neminovan. Ako je on neminovan, onda se zna kraj planete. Ali to ništa za Boga nije strašno. Bog će napraviti ponovo, očistit će se ova planeta i idemo iz početka. Mislim, duše će dolaziti ponovo na to. To će se samo zvati šesta, sedma rasa ili tako, kao što se i događalo do sada. Znači, civilizacije su nastajale i nestajale. Ja mislim da mi imamo veliki problem upravo sa tim što se plašimo smrti. Mislim, naš narod je jedan od retkih koji se nekad nije plašio smrti. Možda i to je jedan od razloga što smo došli do ove faze, ali recimo ako bismo tamo, Balkanski rat, ovaj Prvi svjetski rat, vi kad vidite te ljude kako su se ponašali, oni se nisu plašili smrti. Oni su bili fenomenalni duševno. Dakle, daleko ispred nas su bili duševno. Umjesto da smo mi njih nasledili i da više znamo od njih, mi smo pali. Znači, ne znamo nije da se borimo. Sad ti ne možeš da nađeš nekoga, ne samo da se bori, nego ne možeš da ga motivište. Ovo što su 5. oktobarci uradili sa našom vojskom, to je zločin protiv naroda. Pazite, ukinut slušanje vojnog roka, sve to bilo dok sam bio portparol vojske Jugoslavije, tada su bile amnestije. Pazi, zakon o amnestiji.
Oni su amnestirali sve koji su pobjegli. Znači sve oni koji nisu htjeli da ratuju za svoju državu, oni su amnestirali. To je 5. oktober. Amnestirali. Ukinuli vojsku. Pretopili su nam, što bi rekli, i tenkove, i rakete, i sve to, nešto prodali, nešto. Tako, sve vrijeme su radili protiv vojske. Postavljali su za ministra odbrane ljudi koji nisu imali pojma odbrane. Mislim na Stankovića, Šutanovca, Vučića, ovoga Ponoša i slično. To su sve neškolani ljudi. Oni odbrane ništa ne znaju, mogu da maštaju o tome. Oni od tada nisu napravili ministarstvo odbrane. I šta su posljedice toga? Pa ništa, da sad moramo sad iz početka da radimo i navodno da pazite. Znači ovako, ne možete vi da pravite bilo koje oružje i da se s njim hvalite. To ne sme da se radi. Ne sme da govorite mi nećemo da ratujemo. Alfred Krauss je rekao, on je napisao knjigu Uzroci naših poraza. I kaže, svaka zemlja koja tvrdi da neće napasti nikoga, ona će biti napadnuta. Zato što ona neće napasti, ali će neprijatelj da se sve vreme sprema za rat. Dakle, ona se neće spremati za rat. Mi smo pričali za vreme Josipa Broza, mi nećemo nikog napasti. Mislim, divno. I naravno, šta se dogodilo, napadnuti smo. Dakle, mi smo napadnuti. Mi nismo bili spremni za rat. U toj priči, ja sam odrastao maltene u vojci. Bio sam kao pitomac u Zadru 4 godine i slušao ove pripadnike drugih naroda ili nacionalnosti i tako. Oni su se sve vreme spremili za rat. Moje kolege, moji budući oficiri, oni su sve vreme pričali šta će biti sa nama. 4 godine. Za vreme mas poka. Tamo sam bio u Zadru 4. Oni su znali da će biti rat. Niko nam nije rekao, što bi rekli. Drugo, Josip Broz Tito nas je uveo u NATO da mi nismo znali. Ja sam bio pukovnik kad sam prvi put saznao da smo mi članica NATO. Mislim, pazite. Kako? Od Drugog svjetskog rata. Pa prvi put se desila Smilja Avramov. Mi je rekla kako je našla neki dokument, čak je rekla na kojoj polici sve to, i to ona saznala da smo u NATO, ja šokiran, ja pukovnik, mislim ovako. I sad portparol sam tada bio. I meni naredi moj, koji je imao pravo da mi naredi, neću da mu spomenem ni čin, ni ime, on mi naredi da ja za vreme zimskog odmora, pošto mi nisu dali baš ceo odmor da letni, onda sam imao neki mali zimski i on mi prekini taj odmor. Znači, neki 7 dana sam trebao se odmoriti. Kaže, ne, ti ćeš, znači, učestvuješ na naučnom skupu i treba da govoriš o toj tematici. Ja, meni se to dobro uklopilo i ja kažem, napišem ja to, da ću reći između ostalog, da nisam znao, kao do pukovnika nisam znao da smo članica NATO. On kad je to pročito, što ću ja da kažem, ja znam kako sam nezgodan što se tiče toga, da mi sad menja nešto tekst ili nešto. On meni samo rekao, nećeš ti, nego ćete zameniti, posle general, zamenit ćete jedan drugi pukovnik i nije mi dao da idem na naučni skup da to kažem. Pazi, to govori opet o našoj slobodi. Dakle, mi nemamo pravo da kažemo neku notornu istinu, dakle proverljivo, ništa nije problem. Ja pišem isto ono u kom arhivu, na kojoj polici sve piše. Znači, zašto bi ja objavio nešto što nije istinito? Nemam ni razloga, niti je pametno. U svakom slučaju, velike probleme imamo po meni u vojsci. To što mašemo sa oružjem, to nije pametno. E sad, ja sam napisao ovo, izvinjam se da ne bude kao reklama, u ovoj knjizi Rat svih protiv svih sam stavio Davidovu praćku. Zašto? Pa David je krio to svoje oružje iza leđa. Vojska koja nema ništa iza leđa, ona ne može se odbrani. Ili svi će znati da mogu da napadu jer znaju sve što ima. A mi to sve lepo, kako kažu dragi petoktobarci, sve transparentno. Sve mi pokažemo. Čak ima ove čudaka koji proizvode dronove
kome će oni to prodaju? Ako proizvedu više dronova, mislim, je li će oni to našoj vojci ili će nekim privatnim vojskama, kome će oni da prodaju to kad se hvale da, da prave dronove koje mogu da hapse, koje mogu da ubijaju i sve to stvari. Se to radi. Koja država na planeti to brane? Ruci su skoro, ne mislim da ima jedno mjesec dana, objavili jednu stvar koja mi se jako uklapa u ono što, čime se bavim. Budući da, da sam pisao u, recimo, knjizi Neokortikalni rat, pa nadalje da, šta sve misli mogu i da može da, da utičemo i na frekvencijama na kojima radi ljudski mozak, onda su me naravno proglasili da ja tamo nešto metafizičar ovom onomu, bavi se magijom, sašta, samo da ne bude, da to neko proveri. Ruci su rekli da su napravili dron kojim može da se upravlja mislima. To možete nađeti u politici. Dakle, pazite, dolazi dotle da ovi svi koji su izbjegavali da me susretnu negde u hodniku, da oni sad treba, ako ih, ako malo obraze i savesti imaju, da bar misle o tome. Kao što sam natore američkog ambasadora, ovog vojnog atašeja, kad sam rekao pobedit ćemo vas u košarci, da misli o meni. Jer smo ih pobedili u košarci. A obavezno služenje vojnog roka, vraćanje zapravo obaveznog služenja vojnog roka, šta o tome mislite? Kada pa mislim samo da, da malo obraza imaju, treba prvo da se izvine narodu što su uradili. Znači, bezobrazni su. I petooktobarci i ovi koji su ih nasledili. Kogod misli o služenju vojnog roka, prvo on, šta ne znaju? Prvo je bezobrazluk. Zašto su rasformirali? Zašto, zašto ta, to nije postojalo i što to nisu napravili kvalitetnije? Narod treba da brani, ali treba da brani na najpametniji način. Znači, sa punom mudrošću oni koji vode vojsku. Dakle, ne sme da žrtvuju nikoga. Moraju da naprave najkvalitetniji sistem odbrambeni. To oni moraju da znaju da urade. Ja sad kad razmišljam, recimo, evo sad ponuda opet izbori, ja mislim se ovako, ako su to ti ljudi koji treba da nas vode, bolje da nemamo nikoga. Znači, svi ti koji su se eksponirali s jedne i druge strane, ako su to ti, pa oni nemaju veze sa životom, a kamoli sa državom, sa vojskom, sa velikim sistemima. Oni ne mogu nas da vode. Takvi ministri ne mogu nikoga da vode. Ja mislim da oni ne znaju šta rade i da su opasni zbog svog neznanja. Zato govorim sad u vezi sa ovom temom. Dakle, da, uvedite vojni rok, ali prvo se izvinite što ste uradili, recite da je to najveća greška do sada, napravite vojni rok da traje onoliko koliko je potrebno da budu efikasni. Koliko je to potrebno? Pa pravo da vam kaže, ne može da bude, nije to prokurs 100, dakle, ne može da kažete da je isto pešak, ja sam to morao sa pukovnicima da se raspravljam. Ja sam, kažem, protiv i ona. Ja kažem pukovniku koja je pešadinska, kažem, znate koliko sam ja morao više od vas da znam kad sam ušao u akademiju. I onda završimo akademiju gde sam ja još više naučio, a vi ste naučili, recimo, eto, bester za ini top i pešadinsko naoružanje. Kako vi možete mene da budete pretpostavljeni? Znači, pričamo o ovome. Dakle, nije isto. Da li ćeš biti vezista, da li ćeš biti artiljerac, protivavionac, raketač, mislim, uopšte nije isto. I ne može isto da traje vojni rok pešadincu i protivioncu i raketašu. Ne može. Sad je pitanje, kako ćeš raketaša da napraviš ako ga nisi obrazovao za taj sistem? Kako ćeš napraviš u civilnu kad samo u vojnim školama postoji raketa? Ja ne znam da postoji u civilnom, jer kad sam ja 68. hteo da budem raketaš, ja sam se javio, oni su rekli to samo imate u PVO. Tada samo je PVO akademija u kojoj sam otišao u Zagrebu imala raketne sisteme. Posle su raketne sisteme, ove naravno prilagođene imali i artiljerci, tenkisti i sve to. Tako. Znači, nije to isto. Oni to moraju da znaju. Ali kako će da znaju ako i ministar odbrane to ne zna? Znači, kako ministar odbrane da naredi načelniku generalštaba? Kako da mu naredi kad on ne zna? A kako će načelnik generalštaba? Ja ne, zaista ne znam. Toliko me ne interesuje, verujte. Personalno me savršeno ne interesuje. Ja ne znam ko je načelnik generalštaba.
Ja bih voleo da znam šta je on, koje škole završio. Ja sam za sve ove koji se pojave na televiziji, generali, proverio sve njihove škole. I kad su završili, kad su dobili čin. Ne bi bili na televiziji da nisu podobni. Nema šanse da ih neko pusti na televiziju. Zato što su sve televizije političke. Suština je o tome. Dakle, da prvo ministar odbrane mora da bude, da je završio sve škole, da bi bio sve škole koje su vezane za odbranu. Mislim, sad da ne pričam da li bi trebao vojnu akademiju, komandno-štabnu akademiju, posle diplomske studije i ono što je vezano. Ali pazite, najbolji dokaz da mi nemamo pojma šta je odbrana je ministarstvo odbrane. Neka mi pokažu tu organizaciju. Da li imaju odgovore u svim dimenzijama rata? Rat se vodi u svim dimenzijama. Zato se ono napisao neoružani oblici agresije. Kad neko nabroji dimenziju u kojoj se ratuje, a sve do magijskog. Ja, na primjer, da se ja recimo ako bavim se magijskim ratom i hoću da napravim pakost Amerikancima. I ja kažem, Biden će da padne ni stepenice i da pogine. I onda imam varijantu da kažem kad će da pogine i na kojim stepenicama se to. Misle da ljudi ne misle tako. To je magijski rat. Oni su recimo za grupu 69 rekli da imaju tamo neku na Kosovu i Metohiji da imaju jedinicu koja će se baviti parapsihološkim ratom i da će 2011. Ratovati protiv grupe 69. Pojma nemaju. Oni prvo ne znaju ništa o grupi 69, kako bi mogli da je nađu, a drugo, kako su se pohvalili generali da imaju magijsku jedinicu koja se bavi magijom, parapsihologijom. Mislim, neka bude samo parapsihologija. Da li je to potrebno danas vojsci? Neka nova grupa 69? Ne, tako. Mi moramo tome da dorastemo. Vi da biste se borili u energetskim sferama, u duhovnim i duševnim, morate da porastete. Da, izađete iz fizike u metafiziku, morate mnogo da znate. Ko će to da organizuje? Kako ste vi to znali da organizujete? S obzirom da proučavate te oblasti. Pa ne, pazite, ja bih mogao da pomognem onom ko meni pomaže. A vam pamet je da pomažete nekome koji je protiv vas. Mislim, možete da radite, da sarađujete sa nekim. Mogu bi da posavetujem nekoga. Ali treba da dođu dotle da mogu da me pitaju nešto. Znači, mora me pita. Kako će da me pita ako ne zna? To važi za svakoga. Ako ne zna, on neće ni da ti priđe. Mislim, možda misle i ovo. Što ja sad govorim da to gleda čudno. Ali nije ništa, potpuno je prizemno. Ja govorim potpuno fizički. Nisam u metafizičkoj sferi. U metafizičkoj sferi moraš da izađeš iz fizike. Šta je razlika između metafizike i fizike? Pa upravo da što se metafizika bavi fenomenima koji su nevidljivi. I sad je treba, koliko je njih koji su svesni toga, prvo šta je sve nevidljivo? Da li druge vojske imaju nešto slično? Imaju. I hvale, bar se hvale. Ja nisam, znači, hvale se, Amerikanci se hvale. Česi su bili moćni pre svih ovih ratova, znači pre dobijene SSR-a, ČSSR-a i SFRJ-a, znači, pošto je to počelo 1989. Do 1989. imali su sjajne časopise iz te oblike. Rumuni su imali jedan sjajan časopis iz oblasti parapsihologije. Amerikanci i Rusi su tu dominantni. Imate recimo jednu divnu knjigu, Adam Mandelbaum je napisao Senke rata, gde govori tačno šta oni, gde se nalaze, šta treniraju svoje vojnike, recimo u ratovanju na daljinu i viđenju na daljinu. Ruci su ispred njih za, ja mislim da su oni otprilike ovako bili 40:1 u odnosu na Amerikance u toj sferi. Imali su i više instituta. Pa šta je Džona Davitašvili je dobila, bila je general potpukovnik i jedan institut je dobio ime po njoj, mislim, a vojni institut. Tako da, naravno, samo mi ne znamo. Dakle,
Da biste znali, mora da budete školovani. I da li su merljivi učinci neke takve grupe u okviru vojske? Gde, tamo kod njih? Da, tamo gde. Pa oni kažu da imaju jedinice. Merljiva njihova aktivnost. Pazite, ajde ovako. Smilja vremena kad se ja počeo da govorim, pošto je objavljivala tekstove u vojnom delu, onda smo bili ovako ćaskali. Ja sam sa zadnjih 30 njenih godina često smo razgovarali, sve to stvari dolazio sam i što bi rekli i u stan i na rođendane i tako, baš smo se lepo družili. Sad kad sam ja pričao o ovakvoj tematici, ona prvo je bilo čudno što ja kao vojno lice, ne, pričam o tim čudnim stvarima, o parapsihologiji i slično. A ne bih verovao, ja sam kao opšte obrazovan znao za parapsihologiju pre vojne akademije, ali posle toga ako se zainteresuješ za nešto, učiš, čitaš i tu vrstu literature i tako. U svakom slučaju ja sam njoj to spomenuo. Ona je, pošto ima decu u Holandiji i u Kanadi, otišla jednom u posetu i u Kanadi je našla dosije X, časopis. To vam je ono, znači imate čuveni film ili seriju. Mene inače zovu, to ima negde u nekim knjigama i piše, da sam ja ovaj, srpski Molder i tako. U svakom slučaju je ona pročitala to i donela mi je sednice neke sa sastanaka grupe Bilderberg. I donela mi je časopis. Te časopise u kojeg piše baš o tome. Šta, dokle su došli, šta rade. Mislim, nevjerojatni su sve šta su snimili. Dakle, Amerikanci se time bave. Dakle, ništa tu nije strašno. Naravno, tu ćete odmah da nađete i DIU. Znači, to je vojno-obavještajna služba. DIA. FBI i CIA, svi su tu u igri. CIA ima toliko eksperimenata u toj oblasti, mislim, šta su sve radili sa ljudima, eksperimente čuvene su radili sa ljudskim mozgom i tako, tako oni rade to. Evo, pri kraju smo emisije da iz te sfere se opet vratimo na Srbiju. Pomenuli ste i sami Srbija između istoka i zapada. Srbija je interesna sfera i jedne i druge strane. I kako sada, evo da zaključimo ako možemo, kako mi to nismo uspeli da nekako okrenemo u svoju korist, nego naprotiv, večito smo zbog toga stradali, umjesto da kao neko ko je interesna sfera, kao što sam pomenula, i jedne i druge strane, nekako uspemo da od toga učinimo nešto što je dobro za nas. A čini se da je sve gore i gore. I još jedno potpitanje u vezi sa onim što ste i ranije više puta pominjali. Rekli ste u nekim intervjuima da vreme radi za Srbe. Da li i dalje to mislite i da li u tom smislu možemo reći to i za pitanje Kosova i Metohije? Prvo ono što je važno kad se govori o tome šta će nam biti, ali mislim šta će biti sa nama ovako. Prošlost je čudesna. Dakle, mi kao narod koji je bio jako rasprostranjen, sad ne pričamo o Venetima, tribalima, sve to, da mislite kad nestanu tribali, mislim, to treba, evo neka bude taj neki institut, neko samo istraže kako su volšebno nestali tribali koji su bili srpski preci. Gde su Veneti, gde je Venetsko more, šta je sa Venecijom. Neka istraže, ajde, da li je Hrvatski Karlovac hrvatski ili srpski, da li je Vukovar srpski ili hrvatski, da li je Dubrovnik srpski ili hrvatski, neka to im bude neki mali zadatak. Ali pazite, ako vi recimo dođete do ovog vremena u kome se mi trenutno nalazimo, to znači da nismo učeni. I da upravo zbog toga što smo takvi kakvi jesmo, a to je dobra osobina naroda, nismo uopšte zli, nema mi, šta god nam se događa, vi vidite, šta se događa Hrvatima u Srbiji, a šta Srbima u Hrvatima? Oni su samo naši odrodni, ništa drugo. Oni su izvod iz Srba. Znači ima tu matematici, ono prvi izvod, drugi izvod, tako. Oni su naš izvod. Oni su izvedenice iz našeg grada. Mislim, sami prihvatili su ove da se prevere i da budu nešto drugo. Nemam ja problem sa njima. I
u principu neka rade to što rade. Ali činjenica da su nam jako zakočali život tako što su se izdvojili, ali da nisu svesni da su Srbi. Dakle, sad, onog momenta kada neko uništi Srbe, oni su sledeći. To treba da im bude jasno. Zato što svi osim njih znaju da su oni Srbi. Samo oni ne znaju ili ne žele da znaju. Da, naše shvatanje života, to ono, ako te neko udari po jednom obrazu, ti mu podmetim druge. Sada ne pričam o tome šta mislim o takvoj religiji i takvom pristupu čovjeku i kako je moguće da nekom padne na pamet i da li je to i ko je to smislio. Mislim, ko je napravio takvu religiju da mi i religijski moramo da stradamo ako smo pravi vernici, iskreni i tako dalje. I to naš narod radi. Mi imamo sjajne sveštenike, imamo mnogo, mnogo dobrih ljudi, mnogo čestitih, najbolje rečeno. Ja mislim, duševno čistih. Dakle, to su, oni postoje. Dakle, e sad, ti trebaš da i njih osvestiš. Suština je da oni treba da se osveste, da shvate šta to nije istina u religiji. Ne možemo da budemo u lažnoj religiji. Moramo mi, ja neću ništa da kažem protiv religije. Neću zato što to nije moj problem. Ja sam mnogo čitao knjiga i svetootačkih i mučenika i svetih mučenika i svetih otaca. Dakle, sve što mislim da treba da znam kao opšte obrazovan, mislim da imam. Ja to znam. E, sad recimo dolazite u ovu situaciju. Šta, zašto sam rekao? Da, vreme radi za nas. Ovo prvi put se događa. Vreme je radilo za šipetare kad smo razbijani. I bilo je jasno šta će uraditi Zapad, šta će uraditi zemlje Kvinte, da će napraviti tamo bazu. O toj bazi na Balkanu sam pisao u prvom novinarskom tekstu još 1993. objavio u reviji 92. Tekst se zove Bačena mreža na Srbiju i bilo je jasno šta će biti tamo. A šta je, zašto mogu da budem optimista sa tim? Pa zbog svih procesa. To nema veze sa nama. Znači, radi za nas i mi ćemo imati srećnu budućnost zato što nam idu okolnosti na ruku. Ovi će se ili poubijati, pa i u toj varijanti ćemo imati bolju sudbinu, ako se poubijaju ovi svi što su u ratovima, znači, zato što sve vreme rade na tome. Ubijaju se međusobno. A mi nemamo razloga da budemo u toj priči. Dakle, ako je išta vredno u našoj politici, je upravo to da izbegnemo kako god znamo rat, jedino što nam fali to da se osvestimo, da naučimo narod da misli i da se izorganizujemo. Znači, nemamo znanje, nemamo organizaciju i nemamo mudrost. To fali celom narodu, ali fali našoj garnituri koja nas vodi. Oni to ništa ne znaju. Dakle, nemaju znanje dovoljno da nas vode, nemaju organizaciju kako treba, evo, posebno u odbranbenoj sferi, nemaju mudrosti. Dakle, za sad to demonstriraju. Nama će na ruku ići istorijski ciklusi. To sam sigurno, jako stalno to pričamo, da, sve, očekujemo da će biti nešto do kraja ove godine. Ne, to je, zato sam spominjao sam Todora Vulića, jer on to zaslužuje. Dakle, čovjek je napisao knjigu o istorijskim ciklusima, koji je, ako, znate kada on može da pogreši? To je ono što mogu i ja da mislim. Da je moguća greška i da je moguće da nisam u pravu kad kažem da imamo svetlu budućnost i mnogo bolju nego što imamo. A to je ako se nešto promenilo toliko da više ciklusi ne postoje. Dakle, znate šta bi to značilo ovako? Ako ciklusi više ne postoje, kosmički ili božji ili kako god ih nazvali, dakle, prirodni ciklus, ako oni ne postoje, onda ništa ne može se predvidi više. Što znači ovako, maslačak se neće otvarati u 7 sati i neće se zatvarati u 17 sati. To znači da svaki ciklus, ovaj unutar nas, mi imamo cikluse srca, ima godišnji, kvartalni, mesečni, nedeljni i dnevni ciklus. Znači, svi ciklusi bi se poremetili, ali to je gotovo nemoguće. To je gotovo nemoguće. Znači, postoje zakone
I eto, neka završim sa tim. Ljudi još nisu se osvestili toga da znaju da zakon postoji. Zakon nije ovaj zakon što ga mi propisujemo. Zakon je svemirski. Zakon je ono što je neminovno i nema šanse da ne budete kažnjeni ako se ogrešite o zakon. Što znači, sve se plaća, dakle svaka stvar, koliko god ona koštala, ona košta. Nekad je mala greška, mali greh, nekad je velika greška, veliki greh. I to će se dogoditi, to se događa. Zli ljudi neće to nikad da prihvate i tim je njihovo stradanje sigurnije. Znači, zao čovjek ne vjeruje, on čak misli kad neko gubi da je to dobro uradio. Ali to nije po zakonu. I po tim ciklusima šta možemo očekivati i kada za Srbe, kada će doći to vreme? Pa, budući da je istorijsko ubrzano vreme, ja mislim, evo sad ako grubo da kažem, može se reći, što ima dosta do te godine, 2030. se često spominje, ali u nekom ozbiljnijem smislu, to govorimo o ovim nekim sitnim stvarima, u ozbiljnijem smislu ja spominjem 140 godina, to je vreme da se izađe iz jedne ere, opet kosmičke ere, koja se recimo zove era ribe, da odemo u eru Vodolije i da se sinhronizuje do te mere svaki dug i ritam u kosmosu. Znači, ja mislim da za 140 godina, tu znači ne očekujemo da ću ja to doživim, da će ta šesta rasa da doživi sasvim drugo, to je Hamašovo zlatno doba. Naša deca imaju budućnost, ako se osvete na vreme, moći će i da se spreme. Šta ćemo mi ostaviti našoj deci, unucima? Pa mi ovakvi kakvi smo ništa. Mislim, ja ne znam, ako je još uvek neko mamonista i materialista i pozitivista, on uopšte ne zna gde živi. On ne zna ništa o životu. I odživit će taj život kao duša, završit će ovaj život i verovatno tamo u duhovnoj sferi, kako god je nazvali, gde mi ne znamo ni vremenski, ni prostorno, to ništa nam nije prisutno. Mi nemamo čulo za vreme, što je isto zanimljivo. Ljudi se bave nekim stvarima, govorimo o Bogu, a on je nesaznatljiv i tako. Mislim, to nas je zapalo, što bi rekli. U svakom slučaju, mislim da smo na dobrom putu i da ima jako mnogo lepih knjiga o osvešćivanju. Ja sam srećan kad pročitam, recimo, sad je ova Marta Bak napisala knjigu Put do, ajde, mislim da se zove integriteta, jeste. Put do integriteta, direktno je vezano za osvešćivanje. Dakle, takvih knjiga je sve više. Ikigai, recimo, knjiga japanska je isto o tome, ona je o dugovečnosti, ali isto osvešćuje čoveka da sazna i šta treba da jede i kako da se ponaša da bi imao što duži život. Ali ja, po meni nije važno da imaš dug život i da on čak lep bude i da budeš zdrav ceo život, nego je pitanje svrhe života i smisla. Da li ste vi osvešćen čovek? Pa ja sam na putu. Radim na tome. Znači, u osvešćenju je izlaz ako možemo tako svega, da zaključi. Svih nas. Profesore, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Bilo je još mnogo pitanja. Nažalost, treba da završavamo ovu emisiju, ali bit će još prilika i verujem da ćemo razgovarati onda i o ovim drugim temama. Hvala vam još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, naš gost Glasa javnosti bio je profesor dr. Svetozar Radišić. Hvala vam na pažnji i doviđenja.